Ćao, dobrodošli na moj kanal. Danas vam snimam moju kupovinu sa američkog sajta Shop Miss A ili Miss A, kako god. To je sajt koji prodaje sve za dolar. E sada, tu imate raznoraznih gluposti. Imate asesoara, kapa, čarapa, veša, nakita, imate šminku, tu imate da nađete i e.l.f. kozmetiku. Doduše, onaj jeftiniji program, svakako imate odličan izbor i onako baš isplatljivije stvari. Imate kalu koja se prodaje u Aleksandru i onako za nekih 15-20 dolara možete baš da se igrate i svašta nešto da kupujete i da na kraju krajeva obradujete nekog. Ja sam pre nekih mjesec dana naručila svašta sa tog sajta u vrednosti od 30 dolara, stiglo mi je danas, pre nekih sat vremena, prosto i ne znam šta sam sve iznaručivala, nemam pojma. Zaboravila sam zato što su to sitnice i ja dočekam i ja da vidim. Carinu sam platila 780 dolara i dobila sam stvari koje zaista uopšte nisu oštećene. Dobila sam ovako u ovom pakovanju. Unutra je bilo puno puckavica i ove zaštite. Inače, ceo ovaj papir... Znam šta ću da radim posle od puckavica. Ne znam da li vi volite da puckate to. Ja to obožavam, prosto mi smiruje živce. E sad, ja sam ovdje izručila hrpu. I da vidimo šta sam ja to naručila, prosto ja ne sam. Ono što mi prvo zapada za ruku jesu ovi sunđerčići. Oni su zaista meni i preko potrebni i uvek potrebni i njih mi nikad nije dosta. Ovo su Kala sunđeri. Znate da Kala program imate da kupite u Aleksandru. I zaista su na prvu odličnog kvaliteta i dopadaju mi se. 16 komada ima unutra i ovo sam naravno kao i sve ostalo platila dolar. Prosto sam sa ovim već dobro raspoložena. Sljedeće što sam kupila, kupila sam isto sunđere. E, ovo je neka Stella. I oni izgledaju ovako isto. Ima 12 komada, ne 16, ali neću sad da otvorim da vam ne bi šuškala, ali svakako će mi završavati posao i pomoći mi. Onda sam kupila, bože, bože, dragi, kapu. Neko joj piše Angel i da vidimo kako će da mi stoji. Samo nam fali zima. Kad smo kod kape, tu je i šal. Naravno, šta se nosi ove zime, jeseni i proleća, nego karirane stvarčice. Tako da sam sad totalno in, da zanemarim ove cirkone. Na trenutak mi se svidjelo, ali posle 2 minuta prosto ja i cirkoni nikako. Što se tiče šala, tu sam definitivno zadovoljna. Lep je, mekan je i baš je onako kvalitetan. Ali neću da ga nosim oko vrata dok ga ne prem. 12 sečića. Sećam se da ih je bilo u crnoj, zlatnoj i ovoj srebrnoj boji. I kada sam ja naručivala, bili su samo srebrni. I on izgleda ovako, unutra je kao nešto od prevrnute kože. I morate da priznate da su onako baš slatki. Evo četkica za korektor. Ja ove četkice inače imam i ovo su mi fantastične četkice. Sve ove četkice od Elfa ja vam od srca preporučujem. Zaista su jeftine, a odlično, odlično, odlično rade. Elf olovka, ali mislim da je ovo ona olovka za skidanje laka kada premažete zanokticu.
I jedva čekam da probam. I Elf. Tretman za bubuljice. Zašto sam ja ovo naručila? Pojma nemam. Nit sam u pubertetu, nit mi je potrebno, ali eto, naručila sam. Iz nekog razloga, jesam. Rezač. Ovo je onaj dupli. To jest ovdje ima tri rezača. Ovo je jedan sa rezanje one velike i debele olovke i normalne olovke. I ovo je treći. Taman mi odlično završava posao za velike, za svetle i za tamne. Bravo ja! Naručila sam nešto. Naručila sam nešto. Neko rumenilo koje izgleda ovako. Brand je BR. I rumenilo je očajno. Užas blagi. Evo na što liči. Samo sam prstom prešla preko njega. Prosto se trusti. Mislila sam da će lepo izgledati kao highlighter. Ono sija šljašti, ali se trusti. Kako god. Dobro. Elf olovke za usta. Su ove olovke u pitanju. One inače na zvaničnom Elfovom sajtu isto koštaju dolar. I ovo su jedne od boljih olovka koje sam ja probala u svom životu. Tako kada sam ih vidjela da ih ima ovamo, ja sam se baš obradovala i naručila sam jednu. Zašto sam naručila jednu, to niko ne zna. Elf maskara. Ovo je duo maskara. Jedna strana je regularna, jedna strana je vodootporna, to znam zato što sam radila nekad za Elf i ova maskara je bila jedna od najprodavanijih stvari pored ovih olovaka. Jedna strana, kao što rekoh, je vodootporna, jedna nije i maskara zaslužuje apsolutno svaku pohvalu. Naručila sam Kalin češćić za tapiranje, prosto ovoga meni nikad dosta. Još jedan kozmetički sunđer, to jest pufkalicu, i ovoga nikad dosta. I odličnog je kvaliteta. Neki karmin. E, ovo sam čekala sve ovo vrijeme. Ovo je ista marka kao što je ovaj sunđerčić. Clean color. Silver ili sivi. Sad znam da ću da se igram. A? Divno. I naravno naručila sam još neke ruževe. Možda zamislite kakve sam boje iznaručivala. Ovo je neka ljubičanstvena teget, jaka. Ali kvalitet nije baš nešto najbolji. Rekla bih da je u principu nikakav. Ali dobro, Bože moj. I naručila sam pored ljubičastog i plavi. Pa kad se igram, onda nek se igra. Inače miriše na žvake. Ja upravo je sve ovdje zamirisao. Kada je plavi u pitanju, tu je već kvalitet bolji. Sada trenutno imam sjaj, ali i to se može rešiti. I baš mi interesuje da probam. Jo, majko, milo.
Ужас. Ужas. I ovo nešto sam naručila, a to nešto izgleda ovako. Zeleno, zlatno. Piše Magic Finish. Sve samo nije Magic. Isto se trusi, morate da vidite ovo. Pritom ja to tako lagano radim. I baš je magično. Bože dragi, gde je meni pamet bilo? Naručila sam još jedni sunđerčići, kao što rekao, njih nikad dosta. Ovo su Elf kozmetički sunđeri i ovo su isto jedni od kvalitetnijih koje sam probala. Sam naručila priveske na maleckke. Prosto mi je bilo slatko. Ovo je slovo N. Moj sestrić se zove Nikola. A ovo je slovo O. Naravno, to je ognjen. I imam jednu sajlicu i na njoj ću nositi ova dva i tamo ispada on. I ovo. Ali moram da priznam da sam se iznenadila kada sam videla. Ovo su ogrlice i privesci. Na slici mi je zaista delovalo malo i na slici mi je delovalo onako da je tanko i nežnije. Nisam očekivala baš da je to ovoliko i ovako. Smajlić. I ovo su krstići. Kako god, poslužit će, poklonit ću nekome. To je to što se tiče moje kupovine, Miss Shop A. Ja ću vam ostaviti link. Zaista ima da se nađe dosta pametnih stvari i zanimljivih stvari. I ovo sada sve što sam iskupovala, sem ovih par magičnih highlightera, rumenila ili kako god, definitivno ništa nešto nisam promašila, ja sam zadovoljna. Ako vam se svidjelo, lajkujte, ako vam se sviđa, prijavite se na moj kanal. Još jednom kažem, ostavit ću vam link, pa vi skoknite i vidite šta ima. Puno vas ljubim, ćao!